Voditeljka Sanja Marinković u jednoj emisiji otvorila dušu i zaplakala kada je govorila o svojoj porodici. Moj rođeni brat je engleski državljanin, odnedavno i srpski. I on se nikad nije vratio za uvek u Srbiju. Sad ću se rasplakati. On je mnogo, mnogo uspešniji od mene. Izuzetno mi je drago što ga imam. Moj tata je iznenada preminuo. I nekako je moj brat sad za mene sve. I nije on jedini. Imam ja još jednog brata i sestru koji mi puno pomažu. Nije lako kada iznenada ostaneš bez tate u najzrelijim godinama. On je nestao samo za 3 mjeseca, govorila je voditeljka u suzama.